ja moram pogledati internet kako se to radi, inače neću nikad napraviti to. A ne da mi se baš sad to vrati. I nakon toga, niti dobar dan, niti doviđenja, ali imaš pušku, nemam niš čovječe, stojim u liniji i čekam informaciju čovječe. Ovaj pita, ali ćemo ići danas u akciju, ovaj kaže nećemo ići u akcije, stojimo tu, ok, super, stojimo tu, pol sata nakon, mi smo ispred banke, svi su mrtvi osim mene i Junde. On. Devil viće, trebali bi ući unutra, ovaj mu viće da ti ako si frajer. On. Niš se u banci ne vidi. Neko došao s leđa, iskakali su ljudi van unutra iz banke, super, uskakali su unutra u van, odlično. Devil dođe, kaže, ne smijete vi skakati iz banke i kao, ne smijemo, ne smijemo, ovo ono, kao, ok, super, smijete, uzmite si lut i čao vok, ovi ne mogu mene lutati. Čovjek me oživio, kao, digo sam se i kao, daj pušku, sav sam lut bacio. Znači, sve što sam imao kod sebe, sve sam im bacio, ne trebaju mi burgeri, kao ne, terete se u pičku materinu. Krenuo sam se, sjeo sam u naše vozilo, ono crno s kojim sam došao i pravac nazad. Mater vam, jeben cigan je ono. I onda kasnije idem iz grada, znači taman evo, imam 200 metara do kuće da stanem i da idem spavat, napadne me neki zlikovac i viče, imaš pištolj na glavi, izađi van iz vozila. Pusti me na miru čoveče i nisam mu rekao pusti me na miru do kraja, izrešetili su nas kroz zvečku. Kakve gume, kakvo potjera, kakve gluposti, niti dobar dan, niti doviđenja. Reći ću im to, gospodo. Ako se to... Ne znam, jel... Taj čovjek koji je došao je bio nesposoban da završi posao, taj čovjek koji je došao, ja ga cijenim i poštujem, ali dečko je premlad i ne zna završavati posao. On nikad nije ni imao curu da bi završio posao. Sad ćemo čuti, danas ćemo čuti. Zato ti kažem, ja kad razgovaram, šta je Junda rekao? Braco, ne oduzima se meni oružje, samo tako ono. Sad mi je na vratu, stan u kom živeo sam, gdje se bile pe... Znači, pucao je bez veze po nama, ničim izazvan. Niti isprovociran, niti ničim izazvan. Nema veze. Ma nema veze šta su uzeli, razumiješ? Oni nisu trebali, da, ali oni nisu... Ali oni nisu trebali uopće pričat s nama. Jer ja ako se zainatim, zatvorit ćemo im tu organizaciju, i bok. Jer ja znam, A, znam di im je baza, pod A, pod B, imam jako puno slobodnog vremena. Samo ću sjest dolje i kad će biti neka gungula oko baze, kad će ih biti puno, samo ću zvat Fibovce i policiju na hrpu i krenite rođo, rešavajte. Da. A to, ja sam u gradu.
baš me briga. Nećemo, čisto sumnjam. Čisto sumnjam. Jer dok oni zapošljavaju 2 sata, ja sam za 2 sata napravio 2 zbiljki, 2 zbiljki puta 40, to je 10 puta 400, to je 800, 800 puta 800, 1.600.000, ko bo? Eto ti, u jednom danu, ako Bog da, posadim 20 biljki, uzgojim za sat i pol, izađem van sa 1.500.000. Milion da izađem, dobar sam. Dam pola ovom koji otišao to prodati. I ćao. Opet ne radi inventory. Nema veze, dovoljno će mi biti da sjedit ovdje stajat. Bate se, neću ne sjestit. Nema tako naš ništa u inventoriju. I policajca, jedna hitna, jedan šerif, jedan FIP, 25 ljudi je na serveru. Znači, taj Tudor je otjerao 50 ljudi.
Obično kad sam znao doći četvrtkom, bilo je oko 50-ak ljudi na bipu, na mapi. On je otjerao sve s njegovim preseravanjem. Da, ali prijatelju, nakon takvog prvog incidenta izbačen bi bio iz servera i bok. Hvala lijepo što si sudjelovao. Joj, uplatio sam pare. Nisam nikoga ubio, nikad nisam nikoga ubio, nikad. Osim na pljačci. Neću ništa mijenjati. Neću uopće ništa mijenjati. A čekaj, prebacit ću se ovdje onda na ovo. Poklopio sam, čekaj. Halo me, sad bolje čuješ? Da, sad je odlično. Da, evo, tak ti govorim, 24 ljudi, znači neko je otišao od kad sam ja došao. Pa da. Daj, taj dečko, evo i sad šta... Koliko ljudi se rekao? Znači, ja sada odem, Kiki, sada odem. I sada posadim. A znaš kako mjesto imam? Nikad nas niko neće naći, nikada. E, znaš kako mjesto? Niti admin nas ne može naći. Posadim i za 2 sata vadimo van 2 miliona. Pff, boli me kurac za njih, njihove šerife, patrole i gluposti. Odem fino kod Gonđija i kažem u Gonđi, stavi me, molim te, u mafiju i bok. Idem dolje, kuhaću ovo i čao bok. Nemoj me uopće ni stavljati u mafiju, samo kad te nazovem dođi i prodaj to što ti dam i bok, donesi pare. Da. Pa da, s njim deal. Jel dečko je rekao stvarno svašto, ako vam šta treba, treba mi, evo, prijatelju, trebaš mi. Ali samo da budeš pošten, ništa drugo ne trebam od tebe. Da. Samo da budeš pošten i da me ispošten. Ali to je mafijaš, nema tu poštenih. A nema tu, nema. Ali ja mislim da je Gonđi pošten kao čovjek. O tome se radi. Razumiješ? On ako kaže, okej, tak će biti, tak će biti. Ako kaže, e, prodat ću ti ja to za tu i tu cijenu, ja mislim da će on ispoštovati naš dogovor. Jer ako ne ispoštuje, onda je pizda, onda koga je. Ali ja mislim da će ispoštovati, jer ono, nije neki prevarant. Jebi ga, moje jučer ja sam završio, Kiki Montana je pao, ti sad dalje nastavljaš roleplay. Ti si oživljen i sad ti ili odlaziš iz šerifa ili ostaješ ili... Vidit ćemo danas šta će mi reći. Priča se drugačije razvija. Šta je rekao Vedo? A? Šta je Vedo rekao? Ma ništa, da će on to istraži, da ne jebem zašto idem. Šta sam izašao. Ja sam mu rekao šta sam izašao. Točno šta je bilo, ti ćeš potvrditi priču i dobro.
Jer je čovjek, kužiš ljude, on Kovač i takva ekipa. On. U kojoj? Ono je u crnogorskoj mafiji. Ko? Taj Tudor. Taj Unknown. Kako se zove sad njegova A mafija? Nisam ti siguran. Nisam ti siguran. Unknown ja čak mislim. Ali nisam siguran, ne. Ne mogu ti reći ono 100%. 3031. Da, tamo su oni. A šupci. Admina i dalje nema. Niti jednog. Ma da, niti jednog. Niti jednog. Pa da. Znači, ljudi su digli ruke od ovog servera. Jučer. Znači, sve se jučer izdogađalo. Šta, i Fibija zatvore? Nije. Da. A? Pa zatvorit će se. Znači, jedan je u Fibu. Samo ne Luka u tom Fibu. Pa je Luka. Ne, nije. Ovo je neki onaj drugi. Kako se zove? Zaboravio sam neki Dante, nije neki. Pojma nema. A bez vas. Past će server i dobro, svi voli su ljude i šta bi ja trebao. GFS. A ova đavolica u privatnom životu. Pa da. Ne izgleda baš. Nije dobro. Pa ono, okej, okay, ajde recimo. Pogledaj na Discordu, fora. Ma, pa ne, nisam više na serveru, zašto sam ti je. Evo ti, GSF,
Spartanac, Bosanac, znači Bosanac, Brzi, Inok, Ivan. To su svi ovi iz bolnice. Da. Mutižaba koji je bio kod nas na razgovoru za posao. I neki Marcelo. Mutižaba, vokta. Evo ti ga, golub. No ja nisam krete. Sve znaš, ludi, ne vrati. Ludi priča. Srbi. Znači, ludi Srbi ti je Fran, Nifra. Kristijan. Marko Zidar. Pa Pričko i Prike. Znači njih je pet. I njima se mogu javiti. Ali oni su mi onako bez veze. Sad ne znam jel ću se uopće javiti ovome. Jel ću se uopće javiti ovo. GSF. Kome? GSF-u. Nemam pojma. Čim sam vidio ko je tamo. Brzi je tamo, sad jebi ga. Da, sa brzim si ti super. Šta je da je. Sa brzim si baš super, ono. Nemam pojma, prvo čekam šerife da nekoga ovdje likvidiram i bok. Ili ću im samo isprazniti sef jedan dan. Sve puške iz sefa fino uzet. I pobjeć, nestan. Pa da će znat ko je mlađo. Onda se zaposliti u policiji i napraviti isto. Doći malo promijeniti glas, zaposliti se u policiji i napraviti isto. Tek sam došao u grad, ovo ono. Napraviti novi akaunt, napraviti sve novo. Gdje si, brzi, jesi u gradu? Gdje sam, brat? Daj mi reci, ti nisi više u bolnici. Nisi. A jesi s nekim drugim? Sam sam, ovo trenutno. Ne, ne, općenito. U grupi GSF. Da, ako će mi trebat kakva pomoć kasnije, jel ćeš mi pozvat nekog od tih glavnih? Ajde, zvaću te ako ovdje stvari krenu nizbrdo. Može. Ima sad da postrojim gore od glavnog do zadnjeg dolje. Biće tu na liniji kod šerifa postrojenje, pa ako oni kažu ti si šupčina ovo ono, izaći ću i otiću negdje dalje gdje trebam ići. Kad te izlaziš ili ta? Ne znam još. Još ništa ne znam. Moram zvat devila, moram zvat sve da čujem šta se događa. Jel ovo RP server ili ovo pucanje server ili šta je? Da utvrdimo gradivo. Sve znam kako će, sve znam. E, i kad utvrdimo to gradivo, onda ćemo vidjeti da li ostajem i ponašamo se normalno, ili odlazim i ponašamo se na puške.
Zato sam ja izašao iz bolnice. Da, ali razumiješ, ja sam u takvom okruženju di je jučer Devil nama držao prodike, da se jako puno droge vozi po gradu. Ja sam evo došao 15 do 7, malo ranije, ajde, u pola 7 sam došao. Tri policajca, jedan šerif, nula FIBA, tri hitne. Admina nula. 25 ljudi. Prije sam ja bio u gradu, a mene puklo, ja došao. Znači ono, meni se zaustao, ali kaže, ne, tebe znamo. Ko je super, brate. Vozim se to s onim motorom, ludim, ja nikog. Ma nemaju oni pojma. Ja mislim da mi smo malo pre stari ovoga da bi se s balavcima zajebavali. Oni nisu u stanju. Oni nisu u stanju ovoga guzicu si obrisati kako treba, a ne posaditi 23 zbiljki u 2 sata da niknu da to posjećem, da sam zaradio 2 miliona. To, ako hoćeš ne doći, da ti ja do tamo hoćeš. Ne, nije do toga. Znači ja prvo moram imati razgovor sa svojima da vidim šta oni misle i kako ćemo dalje, ali ja ovako dalje ne želim. Jučer sam stajao sat vremena u liniji dok su oni imali razgovor sa nekakvim policajcima, sa FIBOM. I onda kad su se vratili nisu rekli nama ništa, mi stojimo i dalje u liniji. Naredba je bila čekajte nas u liniji, mi čekamo u liniji sat vremena, nikog nema. Oni dolaze i kaže ajmo idemo. Di idemo? Pa pljačka glavna, ali imaš pušku. Pa rekao, prijatelju, ja stojim u liniji, čekam, ono, nismo u sred razgovora, smo bili u sred linije, razumiješ, u sred razgovora. Došla policija kao na neki kod nas razgovor i u tom momentu, ajmo na pljačku svi u glavnu banku, ušli do glavne banke, ja ne vidim unutra, pola ljudi ne vidi. Iskaču i spadaju ljudi van, vraćaju se nazad, ovi pucaju kroz zidove, normalno pobili su nas, ja sam legao među zadnjima, mislim čak i zadnji da sam umro. I kao oni su pobjedili banku, super, hoće me lutat, ne mogu me lutat. Ovaj dobio fraz, čovječe. Znači za jednu pušku ti je, u biti nisam čak ni pušku imao, nek sam imao pištolj. Njega je frazu lovio. Devil me digni ga, digni ga. Znaš kak se deru balavac ono. I devil me digne, ovaj me ne može lutat, razumiješ. Ja rekao prijatelju, sad čekaj, stani sa strane, sad ću ti sve bacit. E, sve sam mu što sam imao na sebi, ja nisam imao puno, vodu, burgere, sve sam ubacio. Rekao, evo, ne treba to, aj vi će uzmi si to, ja govorim, terajte se u pičku materinu, sjeo u auto i otišao. Devil bio tamo, znači, sve sam imao. Buraz, nisam bio 5 dana, ali me neki dan zove, preko Discorda, Buraz, zna neko bolnicu, što će tamo. Bio 24 sata u bolnicu. Nije poštovo, pa sad se zove koji je načelnik sa bolnice. Sad je Paolo, Pajko se zove tako lik. Kako se on ti načelnik, direktor bolnice. Ma imam ja sve bolničare, nije problem. Dobar sam si s bolničarima, nije uopće problem, nego je problem do toga da ne znaš. Znači idem doma, jučer vozim se iz grada prema paletu, prema stanici. Idem ovdje proći po sredini, ne idem po glavnoj cesti, po brzoj cesti, nek me GPS bacio pono makadamu gore. Idem po makadamu, kad na jedan put Bugatti se zaleće u mene, dum, 2-3 puta odozada u auto, privatni auto, ja u civilu. 2-3 puta se zaletio u mene, ja pristojel, ima kakvih problema, šta si ti baha dečko? Ti izađi iz vozila, imaš pištolj na glavi, ja rekao, gospodo, laku noć. I nastavim se voziti, oni u sekundi izbušili mene i prijatelja i gume i sve. Izbušili nas ko zečeve. Zovem pomoć, dođe Johnix, kaže vratite mu loot, ovaj kaže neću vratiti loot. Molim? Ma ne, to je sranje, totalno. Danas kad ih sve pozovem ovdje, kad se pojavi ljudi... Čekaj, na mobitel sam. Uće me, Alen. Ajde, čuva se. Ani, Alen, nemoj, ubit ćeš me. Jesi čuo što kaže brzo? Da, slušam ja sve slušam. Samo nečem baš mudrog nisam čuo, brzo. Bed je poslao sliku neko. A, ne, pločica. Znači, Alen je tu, Alen se s brzim gazi, znači uopće ne radi RP, nego se gazi.
Sad će ići samo psa zatvorit, pa opet dođem. Ne, ja ću biti tu, a da, ti ne mogu ja slušat šta vi pričate. Pa ja neću, ja ću pričat in game. Neću uopće biti na Discordu. Aha, super, onda sve čujem, da. Ja ću šuti dok ti pričaš. Igram nogomet i šutim, ono. Pa znaš šta, idem ja posaditi jedno 20 biljki. Šta ti kažeš? Ideš, a? Šta misliš ti pa to? Pa ti radiš da hoćeš, tvoj lik, tvoj rok. Da izvučem jedno 20 biljki. Ne, to ću napraviti, ali mislim sad, jel da odem sad posaditi dok nema nikoga. Taman će za sati poniknut, ono. Dva. Znači, taman u 8 sati žetva. A ne, onda ću morat biti tu na razgovor. Ne, to ću napraviti kasnije. Ima jedna lokacija gdje se može s brodom doći, fino posaditi i otići s brodom, da me niko ništa ne pita. Pravac na otak. A neće ti niko danas ni doći u šerife. Misliš da ko će doći? Ti, Vedo i Junda, ona. Pa ne, nema više šerife. Pa neću, meni treba, oni, njih dvoje mi je totalno dovoljno, čak jedan mi je dovoljno, njih dvoje. Ili Vedo ili Junda. Da, neko će od njih biti, Vedo će doći sigurno. Vedo će doći, reći ću mu da zove možda Devila i... Onda ćemo vidjeti kako će se dalje stvari razvijati. A da. Dobro, i kažeš. Smećari, uništili su mi igru, šta sam igrao, ne znam koliko ona. Njihove gluposti, ono. Drugi si na listi. Ma gotovo. Biću zadnji, jebi. A sad ću im ja sve danas objasniti, čućeš kakav će to biti razgovor. Izbacili ste naj... dobre igrače, ljudi koji su vam prvi, drugi na listi. Evo ga svoj. Halo? Ale, retard me ubija tu, Bog. Mazo. A gdje ste vi? Jeste negdje na sigurnoj lokaciji ili... Ne, on je admin. Ja došao, sakrivao se, pa priđam s tobom. Ajde, recimo, molim te, ako hoće da ili mene doveze do vas, ili da dođete do mene, 163. Trebam nešto pričat s Alenom na ozbiljno, baš ono ozbiljno. Kako si rekao, koji broj? 163. Ide ti. Ajde. Da, ajde, 163. 163, venga ga tu. 163, 163. Ne znam, Mladen? Da, znam ko sam. Evo ga. Koga ti, Mlađo? Ne valja. Tu? Halo, tu sam. Evo, pričaš s njim. A ne, htio sam nešto pričat. Koliko ima ljudi oko nas? Nikoliko. Samo ja. Aha, dobro, ovo je nešto u glavi. Dobro, mislio sam da ima puno ljudi, čuju neke glasove. Ovako, samo da vam kažem. Na brzinu, šta mi se jučer dogodilo? Znači... nakon svega ovog što sam stavio u liniji sad vremena dok su nekakvi pregovarali, kasnije su mi samo viknuli jel imaš pušku, ja sam rekao nemam, uzmi pušku, idemo u pljačku glavnu, to je sve što sam znao od sad vremena čekanja u liniji. Nikakve informacije nisam dobio kako se ponašamo sa FIBom i sa policijom.
nego samo ajmo u pljačku. Došao sam u pljačku, niko nije vidio ništa u glavnoj pljačci. Bio sam vani cijelo vrijeme, malo sam puckaro, ubili su me nakon jedno 20 minuta. Tu sam jedno 10 minuta ležao mrtav dok su se oni još nešto raspravljali, ubijali. Mislim da je Junda ostao zadnji, njega su ubili zadnjeg. Iskakali su, izlazili van iz glavne banke, ulazili nazad unutra, radili show program. Dečko me nije mogao luta, dobio je fraz. Devole, digni ga, tak ne mogu ga luta. Paničari, znači dečko, ja na sebi nemam ništa, imam pištolj. On me digne, on ni ne može mi uzeti pištolj, jadnik, ne može me pretražiti. I ja mu bacim sve na pot i kažem, evo ti prijatelj, uzmi si sve, to je tvoj lut, čao bok. Ko vas jebe, kao. I sjeo sam u auto, došao sam u stanicu, preskukao sam se u civilnu robu, otišao sa Kikijem dolje do grada, vidjet neki auto u salon. Uzeli auto, dečko ima na sebi pušku Kalašnjikov koji je grindo... U autu, ne na sebi. U autu je imao vozilo, znači u vozilu je imao pušku koju je tjedan dana skupio po smeću da uzme pušku. Vraćamo se nazad, ničim izazvan, Bugatti se zaleti u nas. Imaš pištolj na glavi, ja rekao pusti me prijatelj, idem spavat, pusti me na miru. Imaš pištolj na glavi, izađi iz vozila van, ja sam krenuo, nije se kotač stigao krenut, obo dvoje smo ubijeni. Zvao sam pomoć, došao je Jonix, zvao je jednog i tog nekog drugog nazad, taj drugi se nije pojavio, otišao je pretpostavljam sa našim lutem, je pobjegao iz grada ili šta. Zvao je tog dečka da vrati lut, on je vikao neću vratit lut, okrenuo se i otišao. Jonix je rekao je mlađi radi tu ništa ne mogu pomoć i tu je priča završila. Kiki je otišao, Kiki je isto, mislim da oživio nas. Koji je admin bio? Jonix. Znači, i nisu poslušali da ti vrati luk. Da, znači Kiki je otišao u stanicu, presvuko se, dao mi sve što ima u vozilu i rekao prijatelju vidimo se nikad u ovom gradu. Znači čovjek koji je došao s menom, ono, skoro sam zaplakao. Ajmo ovako, znaš da te... Daj otkaz, doćiš kod nas u zamenu. I kraj priče. Jel ću te jebavati što su mene jebavali u bolnici? Imaš svjedok, Ivana je tu u autu, Alen je tu isto bio. Mene su jebavali, Burec, ja ne smijem cigaru zapaliti. Znači, ja idem van zapaliti, u kući ne pušu. Znači, di si bio 2 minute? Burec, imam 5 minuta svog odmora. Tako će tebe jebavati tu, neće se ništa, apsolutno ništa. Ne, ali nije do toga, kod nas nema posla, znači glavnoga nema, ovog zamjenika čovjek radi, ne može doći tu, dolazi kasnije oko 8, bude do 10, ide spavati. A ja i Kiki patroliramo po cijele dane, čovjek je tu od 9 ujutro do 12 u noći, po cijele dane patroliramo i tako, evo pa drugi ti je na listi, čovjek koji ti je drugi na listi otišao i ti je iz grada. I zbog takvog Tudora i njih još jedno dvoje, troje, ljudi odlaze iz grada, otišli ih je 30-40. A to je Todorovo maslo? Da. Uh-huh. On je izbacio, koliko ja znam, jedno 5 ljudi, osobnih mojih prijatelja koji smo bili tu, znate i sami prijatelji duže vrijeme. I niko ništa tom čovjeku, koliko je on platio, koliko on kupio, jel on kupio ovaj server? Ako je on kupio ovaj server, ja idem u drugi server, odmah sam. Evo ovako, znači, otvori slobodno tiket, tamo na žalbu, oto ja ću potvrditi ovu žalbu, onda će označit Gonđija, Lokasa, sve čino označit i ako se taj Todor ne riješi s ovoga, brate, onda i ja ću napustiti. Ne, ja neću, ja neću zvat tiket, ja ću pozvat samo Devela i Vedolina na razgovor, jer sad vremena prije toga je bio Devel u stanici, imali smo razgovor, kako se mi ne možemo roleplayat, kako mi ne možemo niti jedno zaustaviti ovo, ono, nismo nikoga doveli na sud već 10 godina i tako. Pa ne znam, šta će ići ovo ako ti igrači što tjeraju ostale igrače, šta je ono? Radi jednog igrača da idu ostali igrač, to je meni glupo. Pa neće živjeti u takvom toksičnom okruženju, ljudi su se došli za bavu. Pa normalno, ja sam zato što sam ja bolnicu napustio radi sranja.
tri i pol godine, ja sam četiri, kog sam već tu u bolnici bio, da sam napustio malo se sa zezat sa ekipom, tako da ovaj... A taj Todor, to on uvijek probleme pravi, brat, sad kao otvori tiket, ja ću potvori tiket i onda možemo pričati tamo. Čekaj, ja, koji je taj lik? Pa džaba ti to pričaš, da je to neki lik, to bi ja rekao. Nemam snimljeno, obično... nemam čovjeka koji je bio sa mnom u vozilu. Nemam nikakvih dokaza osim Johnixa, a Johnix ja ga cijenim i poštujem, prijatelj stvarno i pomogao mi je par puta i nešto osobno i svašta nešto, ono, čuli smo se i sve. Ali Johnix je balavi dijete, on ne može završiti poziv. On ne može... Pa... Znači, ja ću pričat sa Devilom kasnije da me stavi ako hoće da ostanem u gradu, da me stavi da budem neki admin, trening admin ili nešto, da se treniram, jer ako nisam još to radio nikad. Ali vidim da nema ljudi, znači do prije nešto si ti došao, nije bilo admina cijeli dan. Znači, od... Pa vidio sam, ja sam malo bolestan, sam ajde uletio. Nema veze. Na temperaturu, znaš. Nema veze s temperaturom, moraš ležat. Ma i jebi ga, ušao sam evo malo da vidim da nema niko, dobijam prijave, vam nema admina, pa sam ušao, razumiješ? Da. Da i kažem, a jedino tako da ostane da ne roleplayam, znači da neću uopće roleplayat, nego samo da dođem ovdje i da radim svoj posao, pomažem i to je to. Znači, ne želim uopće sudjelovati u roleplayu ako će biti ovakva pucačina, ja mogu doći, ako me zove neko, ako me on zove, ja dođem i stavim ljude u jail. Do tad sedim i gledam ljude u bolnici kak radi. Pa vidi sa Devilom to najbolje, onda s njim porazgovara. Ja ću porazgovarati s njim kasnije, kažem, ne da mi se otvara tikete, jer na tog čovjeka valjda ima 50 tiketa. On njega glava sigurno boli. I ne želim onom stvarati ekstra napor i ekstra ovoga pritisak, ali želim samo porazgovarati s njim zbog čega i otišao mi je najbolji prijatelj sa servera i ne znam koliko ću iz grada, ne znam koliko ću dugo provesti. A ništa ću ja napisati kod nas gore. Daj mi, sam telefon. Znači, Todor je problem, tako? Da, nije samo Todor, nego općenito dvoje, troje pojedinaca koji misle da mogu raditi svašta i kad dođe admin i kaže im da naprave ono šta je dobro, oni neće to napraviti, neće ga slušati, neće ništa, samo jednostavno odu i naprave šta hoće. Ovi ga ne mogu niti jailati, niti ništa. On ga jailova i Gonji dođe ili neko drugi dođe, joj, zatvorili su me bez veze, joj, ga pusti. Da. Ali neće on raditi, razumiješ, on neće raditi, nije on glup. Neće on raditi probleme kad ste svi tu. On to nikad neće napraviti kad ste tu svi, kad zna da ima korak pred Kanadu. Znači, on će to napraviti kad nema nikoga, kad vidi da na listi nema nikoga, a u tom, u međuvremenu se pojavio Johnix. Znači, Johnix se pojavio možda sekundu, dvije prije nek što je on izazvao taj incident. Jer je sigurno pogledao, razumiješ, ko je gore, nije bilo nikoga, jer sam ja gledao 15 sekundi prije. Vidio je da nema nikoga i napravio, aha, mogu raditi šta hoću, mogu pucati po kome hoću, oni će zvati pomoć, niko se neće odazivati. Ćao Bog. Slučajno. Čekaj, ko je taj mali, ko je taj? A nemam ti ja pojma, oni su ti kao bili u jednoj mafiji, pa smo mi tu njima mafiju kao zatvorili i sad su se oni prebacili u neku drugu mafiju i njima rade probleme. Do prije nešto je taj čovjek ušao u tu mafiju, ja tu za tu mafiju nisam ni čuo, evo vjerujem. Znači ti dečki su radili tiho svoj posao i nikoga nisu smetali i ako su bili ono, ako su bili zaustavljeni, odradili su svoj posao. Mm-hmm. A čim je on došao s onim tim malim haharima ekipom, odmah je ta banda postala najzloglasnija i svi hoće da ju sruše i maknu ju sa izgrade. To mi je malo sumnjivo. Što se tiče ovoga, momci, upravo ću i ja dati ostavku admina. Nemoj. Jel Gonji je napustio admin staff, napustio je Optimus admin staff. Znači, svi su najbolji, malte ne, među najboljima su otišli. Kad su oni to napustili? A eto, prije možda pola sata. Au. Tako da ću ja sad napisat tamo ostavku. Molim te, slušaj, nemoj, ostani aktivan. Biće veliki sastanak sigurno, pošto Devola nema. Ja idem samo skoču do dućana i vraćam se nazad. Ostani aktivan ako će biti neki sastanak da nas povučeš gore da čuješ šta će reći. Gotovo je to, čim su oni napustili, znači to je već za mene
raspa sistema, je Lokas prvi nikad je sastavio sastanak da napravi ili nešto, ono nikad, tako da, ono, mislim gluposti, brate, nemaš, znači ti ja sam sam, vidiš, došao tu, znači dobio sam 3000 poruka da uđem, da vidim šta se dešaje, gleda admini, samo ja, brate. Ne, ne, gledam, ja pratim već jedno 2 sata, čekam da se pojavi gospodin Devil da s njim popričam, jer s njim imam nekih neriješenih razgovora od jučer. Pa nadam se da ću ga uloviti u dobrom raspoloženju prije nek što uđe u server, ali očito neću jer je sigurno već vidio sve. Da, ali nemoj, Burad, dobit ćeš djel, Burad koji ja neki dan pisao. Ne, ja sam gospodin, ja ne dobivam djel, ja sam gospodin, ja lijepo pričam, fino i kulturno se ponašam. U stvarnom životu, privatno, nije uopće problem. Rekao sam ti, samo mi reci kvart i adresu, poslaću ti paket kakav god hoćeš. Nije uopće problem. Ja sam jako daleko, ali imam veze po cijelom Balkanu. Tako da ako mi neko nešto ružno kaže ili bilo šta, nije nikakav problem uvijek poslati nekakvog ovog Beta Boysa da tamo pokuca na adresu. Ono. Petrinska 1. Ovo. Znam sve. Nije uopće problem. Da sam ja u toj grupi, Burad. Pa, gle, ono što ja kažem, okružio sam se i cijeli život se okružujem sa dobrim ljudima. Nikad se ne želim okružiti sa lošim ljudima. Jer loše ljude sad, samo odgurnem od sebe. A mislim da taj gospodin... Sa 36. A ti sad, oho, promijenili su se. A dobro, dugo nisam bio. Sa tijelica 36 kod Trga Bani Olčice, dvije stanice. Oho, oho. Znači... A tamo kad uđeš, tamo gospodin, se ne vraćaš. Ja se vraćam za 15 minuta, nemojte da me neko likvidira. Ništa, izađite igrice najbolje, što je tako. Da, ja ću izaći pa ću se vratiti, ajde, vidimo se. Boš. Jan, coming. Aj, samo da napišem ja nešto vam. Yeah, in the car.
Halo, jesi tu? Tu sam, Rođo. Ja sam tu i slušam šta se dešava, kuži. A si čuo kak sam rekao Alenu, lijepo. Ali ti njega čuješ, ne? Ja sam mislio da si to brzom pričao. Ne, ne, Alen je bio ovaj... Admin. Mislim Alen, admin, da, taj. I on se skida i on neće više biti admin. Gonji je otišao. Aha, rekao da neće više biti admin. Da, evo sad pred menom kaže, samo čeka nekoga da, da vidi šta i kako i da ide i on. Ja rekao, nemoj ići nigde da čujemo šta, evo 21 čovjek je na serveru. Znači brojka pada. Da, da. Ja tebe čujem, kužiš, ali ne čujem ništa priče ko ti priča, a tebe čujem. Mislim da je pao i 5FM. Sve se srušilo. Da, pa vidiš da se nešto dešava, jebiga. Srušio se svijet. Da u grad ne dolaze ljudi. Kakav je to roleplay, di je takav grad, di je stalno pucnjava? Pa ima tamo onaj Balkan Wars, tamo je konstantno pucnjava. Tamo idite, tamo se pucajte, ali tamo imaju konkurenciju, razumiješ, tamo su niko i ništa. Tamo ne mogu samo tak to pucati, jer tamo je puno jača ekipa koja ih podrobi ako im to rade. O tome se radi. Posrali su se. Možda ja uopće nemam internet. Ne imam ja interneta, pao je server. Sramota, moram pljugu smotat. A meni je čovjek rekao da dođem do njega po travu, ali imam još onu pljugu. I možda za još jednu malu za smotat, tako da ću ići sutra ujutro. Ondor. Nemam pojma. Treba da, 21 noze, čovjek na serveru. Pa šta ti možeš 20 ljudi? Pa toliko je prije bilo ujutro. Uosicam toliko ljudi. Puko je ovaj host. Puko je host. A prije pol sata sam se ja spojio bez problema. Znači sad ga neće biti do 8. Evo 19 ljudi pada, znači spadaju van. Ništa, neće ovo dugo ovako. To je jedan ljudi, pet policije, šest bolničara i ovo admini. I jedan šerif. Nema niko. Pa da. Policije 3, bolnice 3, šerifa 1, admina 1. Eto. Koji ćeš? Prekretenje. I onda je Vedo će ostati sa Zvrkanom i sa Bukišom. Kaj Bukiša će sada otići, buš vidio. I onda će i Zvrkan otići. Ide prvo Bukiša pa Zvrkan. Pa i onda. Pa i onda. A ti i Vedo ćete ostati možda. Ako. Ako. Vedo i onda će ostati. Nemam ja što s njima. Neko ostane, nek se mi diraju, bole mi briga.
Neka nova puša udara ko šampanja, stari moj. Sada ja sad igram, prijatelju. Da idem malo u tenka. Sad će ti Beli doći. On se s menom isto više neće razgovarati. Ma neće se mi samo razgovarati. Stalno je ljud, da nema radnike, ovo ono, stalno ga pucu jebe, stalno. Šta da, ti ako želim? Da, ću se ja z Discorda. Zašto? Ma nemam pojma, da niko ne dođe. Da niko Bit će mu se onda čuti. Nemam pojma. Preko poruka. Preko goluba. Ti pošalješ goluba, ja pošaljem goluba. I onda se negdje u Njemačku krajcaju. Jedan da tvoju poruku meni, a moj da moju poruku njemu. Da tebi vrati nazad. Znači, teoretski trebamo samo izdresirati goluba da ide do Njemačke, ne moramo dalje. Eta, mogli smo sad skupljati željezo, zajebavati se. Ne, neću više uopće skupljati željezo, uopće se neću s tim jebati. Znači, kad je server ovakav, ja sadim rođom. I to sadim, znaš kak sadim? Mm-mm. Sadim toliko da neću moću gepek nam nametati. Znači, treba oko 10.000 dolara da, za jednu biljku, a iz jedne biljke dobiješ 80. Ne, ja sam odlično rekao. Sad ću ti točno reći. Iz jedne biljke sam dobio, ajde recimo, 40 vrećica. Postoji mogućnost da čak i više vrećica će ispast. 40 Kom ćeš to prodat? A čekaj, moraš kupiti vrećice i to sve, ne, jel da pakirat? Kad izvadim van, piše vrećica vutre 41 komad. Da, a za šta su one vrećice tamo u Ikeji? Mislim da je to za... Te vrećice. Aha. Sad ću je tamo na Discordu što je napisao. Ko? Da, vidite obavijesti što kažu. Biće nekako obavještenje. A kome se prodaje? Tamo na preradi se to prodaje, sigurno. Na Kaja Periko. Kaja Periko, sigurno. Eto, pita me Junda šta je Kiki napustio server. Znači, bit će pitanja zašto si ti otišao, ono. Nije samo to kraj sad. Mi ćemo to... Taskovića, ili kako se već zove, nije Tasković, tog Todora izbaci dva. Ćao, ok, Tudora. Dobit će Tudor, Tudorčinu. Lupano. Vidite, pito Junda. Evo, gdje na Junda? Discord. Samo mi je poslao laganu poruku šta je Kiki napustio server. Ja sam napisao da, evo, piše. Kaže Vedo, ali znaš šta ste sve izgubili? Šta sve? Misliš šta smo sve izgubili? Da. Pa ja nisam izgubio ništa. Bome, nisi ni ti ništa izgubio. Pa izgubio sam, kak nisam? Pištolj, tezer... Aha, to za ovo što su nam uzeli jučer. Da. Aha, ne, on kao hoće to vratit. Pa samo nek proba vratit. Napiši mu sve šta su uzeli. Kak se zove onaj Kalašnikov? Assault Rifle. Što on već misli da sam ja otišao kao? Ti si napustio server, neću ni ja biti u šerifima. Pa da. On je već digao ruke od svega. Takva mu je taktika nagovaranja. Aha, to je pitao šta smo sve izgubili tamo na toj pljačici ili... Da. Jer znaš šta ste svi... Na, kad su nas ovi pobili. Aha, on rješava taj report. Aha, da. Napisao je Alan report. Jel napisao? Uh-huh.
Pa nisam ni ja sam u ovome gradu, prijatelj. Sad ko skoro da i jesam. Rekao mi je Alen i ovaj mi govori odmah se skini šerifa, a ovo ono, ideš s nama. Pa ne idem još, čekaj da završim razgovor prvo. Ne, želim otići ko šupak, želim otići ko čovjek. Ako ću odlazit, onda se raziđemo ko ljudi. Nema potrebe da se svađamo. Ako se pucamo, idemo pucat. Idemo u mafiju i bit će tarapane, šta? Ne bih htio otići, ali ako se to dogodi... Šta si Timo kod tebe? Šta si tebi uzeli? Ništa meni, ja sam bio prazan. Ja sam bio totalno prazan. Meni nisu ništa uzeli kad sam ja sve sam svoje bacio ispred ove tamo banke. Šta ti je napisao i onda? Napisao sam mu šta je Kiki napustio server i ja napisao da on da upitnik. Puno se stvari jučer i danas dogodilo i sad 5M ne radi. Evo tako sam napisao. Da, ne radi, čim tako dugo treba da se pokrene, neće proraditi sigurno. Neš mi vedo. Kaže, uđi ovdje, bit će riješeno i vraćeno sve. Napiši mu, nije do vraćanja stvari, nego do persone koja nas maltretira i uništava mi roleplay i ne želim sudjelovati u takvoj akciji, bok. Ne radi 5M. Neću ni igrat više 5M i bok, neće me biti neko vrijeme i...